Znači da ne idete u olimpijsko selo za razliku od recimo Tokija, tamo svi znamo koliko ste bili popularni, svako je želao selfie, da li je to jedan od razloga, iako ste pričali da volite da čujete i utiske drugih sportista, njihov način pripreme, ishranu i sve to, da li je ovde možda fokus na vašoj koncentraciji i pripremi i da li je to odluka da budete u nekom privatnijem smeštaju? Jeste, to je jedan od razloga. Hteo sam prosto da imam više privatnosti, više mira i nekako usresređenost na svoju rutinu i pripreme za turnir koji je naravno najveći prioritet. Naravno, iskustvo učestvovanja u olimpijskim igrama je jedan od najlepših delova, da kažemo, tog doživljaja je olimpijsko selo. Tijana je malo pre spomenula koliko je uzbuđena i da to uzbuđenje raste i kada si u olimpijskom selu, zato što stvarno tu osetiš energiju i draž olimpijskih i značaj olimpijskih igara. Imaš preko 10.000 najboljih sportista na svetu u svim sportovima i u menzi imaš priliku da budeš pored njih, da kroz taj socijalni moment razmeniš neka iskustva i doživljaje i pristup i tako dalje, neke naučiš neke stvari. Tako da, posjetit ću sigurno olimpijsko selo, a međutim odlučio sam da imam odsedan u olimpijskom selu. Mislim, u Tokiju sam možda bio jedno, dve noći pre početka turnira, ali sam isto za vreme turnira odsedan negde drugde, jer ipak nekako osjećam da je to ispravnije za mene, da je bolje za mene i za moje pripreme.